Kada ste vi započinjali svoju karijeru u medijima u ono vreme, to se bitno razlikovalo nego što je to danas, nego kako to izgleda danas. Kada biste pravili paralelu, kako bi to izgledalo? Pa, nažalost, ne bi bilo u korist ovoga kako izgleda danas, sasvim sigurno. Kad sam ja započinjala svoju karijeru u kući koja se tada zvala Borba, čije izdanje jeste Večernje novosti, tada bilo izdanje Borbe i Socijalističkog saveza ondašnje Jugoslavije. Počela sam u nečemu što se zove TV novosti, što je imalo nedeljni tiraž od 500.000 primeraka. Vrlo, vrlo znači, velik. Znači, prilike negde kao Žermin Žibau, recimo. Danas sve ono što se na dnevnom nivou odštampa u ovome što je ostalo od zemlje, ne verujem da broji 500.000 primeraka. Bili su drugačiji odnosi, mediji nisu bili na ovaj način upleteni u naše živote, nije bilo nikoga da nam viri kroz ključonicu, nije bilo reality showa, nije bilo velikih bratova ili velike braće ili kako god ko... Jel nedostajalo to? To zvao? Ne, apsolutno nije nedostajalo. Ja prosto govorim o vremenu kad ste mogli da budete medijski eksponirani, da budete prisutni, da se obratite i čitaocu i gledaocu, a da pritom ne narušite ni njegovu privatnost, ni njegovu intimu i da vas ne bude previše. Danas se prosto jedni te isti ljudi vrte na svim programima, na svim televizijama i retko kad imaju da nam kažu nešto novo i još ređe nešto pametno. Možda sam ja strog kritičar, možda uopšte nemam prava da na to da kritikujem bilo koga, ali to pravo prosto dajem sebi zato što sam sklona samo kritici pre svega, pa onda bilo čemu. Mislim da su mediji negde izgubili od poverenja i da jedino što sebi mogu da pripišu kao zaslugu, to je nažalost ova nova generacija koja zna ko su tamo neke seke, neke mice, neke cice, a ne zna ko je izmislio struju, ne zna ko je uveo telefon u Srbiju, ne zna mnogo elementarnih stvari koje treba da zna, ne zna ni kako mu se zove prvi komšija, ali zato zna ko su te neke devojke koje je neko ubedio da dobro pevaju. Kada govorimo o vašoj profesiji, vi potencirate na tome da ste marketinški stručnjak. Međutim, u ono vreme, marketing u novinarstvu je vrlo bio blizak sa samim novinarstvom. Jako. Niste mogli da budete u marketingu ako niste bili čovek od pisane reči. A vi to zaista jeste. Naravno, ali ja sam imala tu sreću da radim u najjačoj novini u kojoj nije bilo teško baviti se marketingom. Danas je teško da prosto prodate veknu hleba. Takva je situacija. Novine u kojima sam radila su prodavale same sebe. Prosto njihov tiraž je garantovao da ćete vi moći da se bavite marketingom uspešno koliko god vi bili, ajde da kažem, negde je nekakav prosječan talenat za taj posao. Ako ste malo iskakali, ono što ste postizali su morali biti sjajni rezultati. Danas je to svakako teže i to znaju prosto ljudi koji se time bave na ozbiljniji način nego ja. Ne mislim da se ja time bavim neozbiljno, mislim prosto da postoje velike marketinške kuće koje na tome počivaju i zapošljavaju veliki broj ljudi i znaju da živimo u vreme kad je jako teško prodati bilo šta, prodati, najteže od svega je prodati praznu stranu u novinama. I ona jeste najskuplja od svega. To, kada će ona vratiti to o čemu vi pričate vašem klijentu, pitanje je da u današnje vreme skoro da neće vratiti nikada. Pod reč hrabrost danas, šta biste podveli s obzirom na profesionalno iskustvo koje imate u tom smislu? Ja ne znam šta bi podvela pod reč hrabrost. Ja mislim za sebe, bez lažne skromnosti, mislim da sam neko ko je hrabar. Prosto spremna sam na posledice. Sve što radim, spremna sam da povučem određene konsekvence kad je to nešto u pitanju. Ne mislim da ima previše hrabrih ljudi. Ne znam šta ni da podvedem, jer kad god pomislim za nekoga da je hrabar, ja posle toga shvatim da se u stvari za njegove hrabrosti nešto krije. Da to nije, da je prosto on dalekovid, da nije hrabar, da tačno zna da će sad udariti na nekoga ko je slabiji, da bi u ovoj jači kasnije to negde kompenzovao kroz karijeru ili kroz bilo šta. Nažalost, vratili smo se u vreme Trumpe, pa sad više ne trampimo robu, džaba Feničanima što su izmišljali novac.
trampimo emocije, trampimo drugarstvo, prijateljstvo. Mislim da je malo hrabrosti i mislim da se prosto iza svega onoga što mi zovemo hrabrost krije nešto sa ne znam koliko nula. A šta je izazov u profesiji kojom se vi bavite? A izazov u ovome čime se bavim trenutno. Trenutno se bavim organskom hranom i mislim da i sad, prosto to je novo u mom životu i dovoljno da mi bude izazov. Oblast koju nisam poznavala dok nisam ušla u to, znači ušla sam u nešto što je meni bilo nepoznato. Možda je to hrabrost. Možda je to hrabrost. Ušla sam iz novine koja se bavi zdravim životom i prosto edukacijom stanovništva i čitalačke publike u smislu pojašnjavanja toga šta jedemo i na koji način to koristimo, s obzirom da svi znamo kroz šta smo prošli i do koje mere smo zasuti onim čim smo zasuti. Ušla sam u nešto što se zove organska hrana, ali je stvarno organska hrana. Danas sve ima neki prefiks i ispred svega stoji da je zdravo, da je za ovo o čemu govorimo. To su proizvodi koji stoje ispred nas, mi posjedujemo sve sertifikate moguće. Inače, firma se zove Royal Eco Food, bavi se proizvodnjom, naglašavam, isključivo organske hrane. Znači, od sertifikovanog zemljišta organskog do prerade, do završne obrade, do punjenja, do etiketiranja i do svega ostalog. Nešto što ćemo verovatno približiti našoj publici i našim potrošačima onda kad dubina džepa prosto prestane da nam diktira uslove pod kojima kupujemo. Na to sam mislila kad sam vas pitala šta podrazumevate pod rečju hrabrost u vašoj profesiji, ući u neku priču i stajati u potpunosti iza takve priče. Da li je to hrabrost, da li je to nešto drugo? Pa to je svakako... Pazite, pomenuli ste, započeli ste priču sa organskim zemljištem. Većini to nije jasno šta znači organsko zemljište. A u stvari, to je zemljište na kojem se uzgaja ono što je u ovom proizvodu, a da pritom to zemljište nije tretirano koje kakvim hemikalijima. To zemljište mora da bude najmanje 3 godine, znači čisto, da ne bude tretirano nikakvim đubrivima, nikakvim hemikalijama, ničim. Firma u kojoj radim svoje zemljište tretira nečim što se zove ofert, takođe organskim đubrivom. Mi imamo sertifikaciju za to zemljište, sertifikuje nas EcoCert, francuska sertifikaciona kuća. Imamo sertifikaciju za izlazak u celu Evropu, za američko tržište, za Kanadu i ono što je važno, imamo halal sertifikat, što znači da možemo da se prodajemo u arapskim zemljama koje su jako interesantne kao tržište pre svega. I vrlo rigorozne. Zato što su mnogoljudne, jeste, jako su rigorozne. Jako su rigorozne, rigorozni su svi. U pregovorima smo sa Rusima, verujte da su rigorozni, da prosto Rusi više nisu Rusi. Rusi su neko ko je svestan toga, svestan je svoje moći i svesni su da su oni ti koji mogu da diktiraju uslove pod kojima će vaša roba ulaziti u njihovu zemlju. I ti njihovi novi, ajde, zvali se oni tajkuni, bogataši ili kako god se zvali, imaju visoke standarde, imaju više standarde od jedne Amerike. Ja sam inače neko ko važi za rusofila, tako da volim što oni u stvari imaju više standarde od jedne Amerike. I što možete to da kažete? I što ja mogu da kažem šta hoću, apsolutno. Nisam političar, ne mogu da me smene. Prema tome, možete samo da me ne pozovete ponovo kad budemo najjači, pošto najbolji već jesmo. Kako to lepo zvuči. Apsolutno.